O životnoj sredini. Kako naša zagađena životna sredina utiče na nas? Eto sad kažu baš je jadna naša Srbija, sasvim jadna. Kažu da je najviše zagađena radioaktivnim materijalom. Sad je najjača radijacija u Srbiji. Velika, neizdržljiva. Nismo bolesni, ali nemamo svežine. Ne ide, ne može da se ukloni misao. Teško ide. Ljudi zdravi, a ne znaju šta im fali. Piju lekove, još gore. A dokle imamo još malo čistog vazduha treba iskoristiti. Ali i to je zagađeno. Sve, osobito kad se bavimo umnim radom, treba da se često duboko diše, jer mozak i srce ogromnu količinu kiseonika troše. Čim nema dovoljno kiseonika u mozgu, ne možemo da ukopčavamo. Nešto ne ide, pa se čudimo šta. Nema goriva dovoljno, nema kiseonika. Sve smo zatrovali. Na pijaci nemaš šta da kupiš. Lepo je, ali ne smeš da kupiš. Krajem prošlog veka jedan starac je rekao: doći će vreme da će ljudi proizvoditi mnogo poljoprivrednih proizvoda, ali neće smeti da ih jedu. Eto, došlo je vreme. Pitaju kako? Pa otrovana nam je hrana. Otrovana telesna, otrovana i duhovna. Zatrovana deca, zatrovani i stariji. Misle ljudi ovdje će da vekuju, a ono kratak život. Zašto se god ljudi budu uhvatili, bit će sve otrovano. Neprijatelj čovekov broj 1 su izduvni gasovi iz motornih vozila, a posle i sve drugo. Svaka fabrika izbacuje ogromne količine otrova, a i u poljoprivredi. Ovakvim tempom te fabrike truju okolinu i neće moći dugo da se živi. Hvala Bogu još ima ptica, ali mnoge su vrste nestale, sve se više uništava i gasi život. Pre 10 godina kad padne veliki sneg, kad je mesečina, skupi se puno zečeva, čitavi krugovi. Sneg veliki, oni natapkani, napravili krug, tu gde je čistina, gde nema drveća, jure se, gone jedan drugoga, prevrću se u snegu, igraju se. Raduju se. Radost života. Životinje imaju radost života. Mi ih poremetimo i mutimo. One imaju radost života, mi imamo svega i svačega i nismo zadovoljni. One se ne brinu, ne spremaju ambare za žito, ništa i opet ih Gospod hrani. Malo grickaju tamo grančice, nađu negde zaštitu, spavaju, blagodarni Bogu. A mi ne. Ptica stalno slavi Boga. Počela rano ujutru u 3 sata da peva i do 9 sati ne prestaje. U 9 sati malo se utiša, tek onda ide da traži hranu, a i mlade mora da nahrani. Posle opet peva. Nju niko ne tera da peva. Da li je neko sluša, da li je ne sluša, ona peva. A mi namršteni, nos naduven. Nije nam do pevanja, ni do čega. Treba da se ugledamo na ptice. Uvek su vesele. A mi? Nama nešto smeta. A šta nam smeta? Ne smeta ništa. Mi sami sebi smetamo. Mnogo nam je otkriveno, ali sve smo zloupotrijebili. Prosto vidimo da smo sami uslovili da je nemoguće više produženje života na zemlji. Zbog otrova. Otrovali smo se.